govorim sad. Ja hoćeš da prekidaš, bre. Znaš, te prekinem jednom da bit će u direktno. No, priđamo ko Džajić što ti prišao. Pa šta je problem? A šta je problem? Opet prostakluk. Misliš da se neko plaši? Prostakluk. Pa ne, nego ti misliš da možda manipulišeš, bre, da, i da prekidaš. Ja sam tebe saslušao fino. Sa vama uopšte ne manipulišem i uopšte ne želim znači, da se upuštam u vaše blato i prostakluke. Ok, ajmo da čujemo. Ma ti si, bre, moralni mizavac, bre, mislim, bre, čoveče, ti pričaš o blatu. To mi je referenca kad jedna baraba belosvetska može tako da kaže. Prvo, čoveče, ja tebe nisam prekidao jednog momenta dok si pričao. Pusti mene, ja završim i ja ću tebe da pustim. Samo se ponašajte normalno. Jer niko vas se ne plaši. Da, da. Dobro. Niko vas se ne plaši. Pa što bi mi se plaši? Za mene ne stoji ni Vučić. Pa prekite sad u emisiji. Pa ovo ovako, jedan na jedan. Pa, to je pa i tu bi loše prošlo. Da. Ću da vidimo pred publikom. Možemo, kad god hoćete. Pa evo sad. Evo ja sedim, tu sam. Ti sediš. Znači, radi se o jednoj godini Telekomu ugovora. Primitivac, običan. Moralni gmizavac. Ovde ste svedok da ja ćutim kad on priča. On ne, ne, ali sam svedok i toga da ne možemo da čujemo sada odgovor na ovo što smo čuli. Da, ajmo da vidimo stvarno.